Sada da dam reč gospodinu Georgijevu, da se osvrne malo na medije. Mediji su oblast gde se ponovo ne beleži apsolutno nikakav napredak u izveštaju. Jedna od tema o kojoj novinari istraživači pišu jeste i korupcija. Da li mislite da bi pomoglo kada bi Evropska komisija umesto priče o tome kako je važna vladavina prava dostavila spisak slučajeva na koje ukazuju mediji i nevladine organizacije da se odnose na konkretne slučajeve tipa rešite 24 sporne privatizacije? Hvala vam na pitanju, hvala što ste me pozvali, hvala da uopšte na mogućnosti da govorim na ovako jednom panelu i sa ovog mesta, ovo je važna institucija. Mi ćemo se svi setiti koliko je priča o borbi protiv korupcije bila važna 2011. i 2012. godine kada je Srpska napredna stranka dolazila na vlast. Dakle, i tada je to bio top jedan, top priča, to je bilo to. Nama je tada rečeno da, na primer, su veliki problem u Srbiji javne nabavke, da se krade na javnim nabavkama preko 600 miliona evra godišnje. Naprimer, za ovih 7 godina nikad nisam čuo gde se deo taj novac, pošto pretpostavljam da se više ne krade tih 600 miliona evra u ovim javnim nabavkama, uprkos tome što i u ovom izveštaju, u ovom Progress reportu, se kaže da su javne nabavke problem. Zašto pominjem javne nabavke? Ne da bih bio zlurad, nego zato što mislim da kada govorimo o korupciji, treba govorimo o nekim, dakle, konkretnim stvarima. Dakle, tu se javlja korupcija. Znači, u nekim javnim nabavkama. Kakve su javne nabavke? Mi bismo možda na nekom drugom panelu imali ovde i ljude iz Uprave za javne nabavke, ali verujem da zna, recimo, i Nemanja, zna i ministarka Kuburović, koliki je prosek ponuđača u javnim nabavkama, dakle, u Srbiji. I zašto je taj broj tako mali? Zašto u najvećem broju javnih nabavki mi imamo 1 nešto ponuđača? Zašto se to dešava? Da li zato što se ljudi ne usuđuju da konkurišu ili zato što veruju da je stvar unapred dogovorena? Kada je stvar unapred dogovorena, to ukazuje da postoji neka vrsta korupcije. I sada, ponekad se mnogo stvari svaljuje na leđa Ministarstva pravde. Evo sad je tu ministarka i sad ona kao treba da brani one izvešte. Ja mislim da je njena pozicija daleko lakša. Ona možda kaže, mi smo zakonodavni okvir rešili. Gde su drugi koji se ovim bave? Ovde je samo jedna institucija. Dakle, imamo Agenciju za borbu protiv korupcije. Gde su sudovi? Gde su tužilaštva? Ovde je pomenuto, recimo, sada nešto da će se desiti s Agencijom za borbu protiv korupcije. Kao da je Agencija za borbu protiv korupcije sad stvorena. Kao da mi to nikad nismo imali i kao da ona nema nikakav track record. I kao da tamo nikad nisu radili ljudi koji bilo šta znaju o borbi protiv korupcije. Kao da svi ti ljudi za prethodnih 10 ili 12 godina nisu išli od Dalasa u Americi do Hong Konga i naučili sve o tome kako je moguće boriti se protiv korupcije. Sada nam se najavljuje nova obuka. Evo, to smo sad, ja bih to stavio u vest. Dakle, bit će nova obuka za koga? Za finansijske forenzičare. Gospođa Kuburović je ovde, ona zna da je sprovedena obuka za finansijske forenzičare. Baš kada je u pitanju, ova inicijativa, dakle, da se uvedu nova tužilaštva koje će se baviti samo finansijskim kriminalom. Borba protiv finansijskog kriminala u Srbiji nije nova stvar. Ja sam, recimo, lično bio na konferenciji 2005. godine koju je organizovao UNDP i dolazili su tužioci, Amerikanci koji su objašnjavali, koji su, recimo, donosili, bio jedan tip koji je doneo čizme i gumene rukavice. I on je rekao, ovo je oruđe kojim se ja najviše bavim. A znate zašto? Zato što preturam kante i kontejnere da bih našao račune ovih ljudi. To sad zvuči kao šala, ali zaista je tako. I sada kada pričamo o rezultatima, a brojke koje je gospođa Kuburović pomenula su sigurno tačne, kao što je tačna ocena Evropske komisije da vi ne možete za godinu dana da merite. Mi smo u Birnu, recimo, istu stvar radili. Mi smo pitali sva tužilašta, sva četiri, kako je njima, kako ide ovaj vaš posao, kako se vi borite
protiv korupcije. Znate šta su oni nama rekli? Oni su nama rekli, pa znate šta, svaki tužilac ima preko 300 slučajeva na svom stolu. I meni kad to neko kaže, meni bude žao. Jer ja ne znam kako radi čovek koji dobije 300 slučajeva. Ja ne znam odakle onda počne da radi. A s druge strane, to piše u izveštaju, pokažite jedan slučaj visoke korupcije koje ste rešili za ovih 7 godina. Znači, jedan. Ne postoji ni jedan. Znači, jedan da imamo pa da kažemo, evo, urađeno je, sistem radi. Ovaj čovek koji je bio visoko u vlasti, pokazali smo ono što ljudi inače sumnjaju, da njegova žena ima preskupu torbu za njegova primanja. Da haljina koju nosi možda nije ona koju je mogao da kupi sa nekom svojom platom ili odelo, ne daj Bože, Range Rover. Dakle, mi to nemamo i ljudi to znaju. Dakle, ne mora niko specijalno da ide okolo i priča ovim ljudima koji sastavljaju ove izveštaje šta se ovde dešava, kao što je više, kako da kažem, možda i dosadno objavljivati priče o tome šta radi otac ministra policije, odakle njemu novac, zašto to niko ne ispita, kako je moguće da nijedan tužilac ne pomisli da je to njegov posao. Zašto ne sasluša ministra policije? On sigurno ima neka saznanja. Dakle, to je samo jedan slučaj. Moja koleginica je ovde malo čas pominjala neke druge slučajeve. Dakle, hoću da kažem da je u redu sva priča o zakonodavnom okviru, o donošenju pravila, o usklađivanju pravila, ali zna i ministarka, zna i gospodin Sikimić, zna Nemanja, znate svi vi ovde, to je sve džabe bez primene. Znači, moramo da pokažemo da se to stvarno primenjuje. Nemojte da mi pričate kako ste uhapsili u Zaječaru načelnika za javne nabavke kod koga je nađeno 500 evra. Dakle, niko vam u to neće verovati da se stvarno borite protiv korupcije. Možda dobro zvuči za izveštaj, možda je dobro da se napiše da ste imali takvih 50 slučajeva i po pravilu su nagodbe, dakle, i to treba reći. Dakle, nemate vi nekih postupaka pa da mi kao javnost odemo pa da čujemo, da vidimo ta lica tih ljudi koji rade to, pa da pokažemo ljudima, da kažemo, pogledajte ovog, njemu ste dali mandat na svojoj opštini i on je radio protiv vas, pogledajte njegovo lice, to je taj čovek, i da onda drugi ljudi kažu, ej, ja ne mogu više da nameštam tendere, ovo nije u redu, ovi ozbiljno misle, ne, nego se radi nekako, rekao bih, iz prikrajka, da se što manje, dakle, o tome priča, da se što manje zna i da stalno vrtimo priču o tome kako mi se trudimo, evo imamo novi akcioni plan i tako dalje, i meni se čini da ova zemlja inače jednu stvar ne razume. Kad kažem zemlja, mislim na vlast, a kad kažem vlast, mislim na svu vlast, svaku vlast, dakle, ne samo vladu, kako inače ljudi ovde tretiraju, a to je da aktivnost nije cilj. Znači, pustite vi priče o aktivnostima. Kaže, mi smo uradili ovo, uradili smo ovo. Pokažite nam cilj. Pokažite nam šta ste promenili. Pokažite nam tu percepciju. Kažite nam, mi smo uveli ove mere. I onda, posle godinu dana, imamo dva ponuđača na tenderima. Jer su ljudi shvatili da je strašno nameštati te stvari, čak i u, ne znam, Prnjavoru. Da ne pričamo o Beogradu, pošto znamo da tu nema korupcije. Tu su ljudi novi došli koji na pošten način obavljaju svoj posao. Dakle, to su stvari koje ovde nedostaju. Ja mislim da je u redu da o tome vrlo otvoreno govorimo. Jer sve drugo je mazanje očiju i prikrivanje i možemo mi da objavimo šta god hoćemo ako ljudi, ja bih prvenstveno rekao, u tužilaštvu i u sudstvu ne razumeju šta je njihov posao, kao i ljudi u Agenciji za borbu protiv korupcije. Evo, ja ću kasnije reći gospodinu Sikimiću da proveri, recimo, dva slučajeva gde mislim da su određene gospođe koje su u javnoj upravi, mislim da imaju neke odrevne predmete koji su, na primer, prevazilaze njihove zarade, prijavljene zarade, prihode, onu imovinu, pa možda će oni to ispitati da vide odakle. Dakle, dok mi to ne uradimo, džabe je sva ova priča i sledećeg onda ćemo imati verovatno još goru, dakle, ocenu. Srbija, zemlja u kojoj nema dovoljno slobode izražavanja,
Srbija zemlja koja se ne bori protiv organizovanog kriminala, Srbija zemlja koja se ne bori protiv korupcije, znači Srbija zemlja bez reda i zakona. Ja mislim da nikome nije u interesu da mi dobijamo takve ocene i da bi bilo dobro da sledeće godine barem imamo neka dva koraka, dakle bar ta dva ponuđača koja će biti indikator da ste vi nešto uradili što je od koristi za sve ljude u ovoj zemlji. Hvala.